Šta ovo bi? Sinoć se odigravala prava mala drama u apartmanu malog Željka. Marija i Miljana su dobile lažnu dojavu da se nešto dešava u apartmanu, pa su trčeći otišli da se uvere svojim očima šta se tamo dešava. Kada su utrčali u prostorije, videle su da se zapravo ništa ne događa, a Miljan je od stresa odmah pozlelo. Ona je zapomagala i tražila pomoć od Marije, koja je rekla da je sumnjala da je Iva otišla u apartman u toalet, a da je neko krenuo za njom kako bi imali odnos. Detaljnije u ovome na zvaničnom YouTube kanalu Zadruke. Marija je besno utrčala nazad, vratila se u emisiju gledanje klipova koju vodi Milan Milošević, napala Ivu Grgurić, rekavši joj razne pogrdne reči i kako je obezbeđenje čeka da je znate već šta. Sve to samo na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge, takođe i Ivina reakcija vam je dostupna.